Evo, veselo je u studiju kada su mladi ljudi tu. Naime, Grčka je produžila zabranu ulaska državljanima Srbije do 30. septembra. Ostale zemlje članice Evropske unije donose odluke o vraćanju Srbije na listu zemalja na koje se ne primenjuju restrikcije za ulazak u Evropsku uniju. Kako to utiče na mlade iz Srbije koji žele da se usavršavaju u drugim zemljama, odgovaraju iz omladinske organizacije Ajžija, mislim. Anita Sadiković sa nama i Nikola Stanković. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, kako sad funkcioniše jedna omladinska organizacija kada studenti žele da putuju? Inače, vaša organizacija i jeste i postoji zbog toga da bi studenti putovali. Pre svega i naučili, usavršavali se u drugim zemljama. Tačno, ali trenutno smo povezani svi online, tako da sve tako funkcioniše. I nekako smo bliži sad Evropi i imamo naravno prijatelji iz drugih zemalja i stalno smo u kontaktu. Tako vežbate jezik? Tako vežbamo jezik. Malo imamo naravno blokada nekih, neko ne zna tačno, mislim, dobar engleski, ali usavršavamo sve u toku. Uglavnom na engleskom komuniciju? Pa uglavnom, da. To nam je neki onako osnovni. I to je to u suštini. Znači, kako ste funkcionirali tokom vanrednog stanja? Da li ste imali kurseve, seminare? Da, da, da. Inače, to je aktivnost koja omladinska organizacija ima. Da, imali bi uživo, ali... Što je možda lepše. Jeste, ali prešli smo sve, online smo radili. I nije nam, mislim, trebalo i bio je taj period navikavanja, ali navikli smo se nekako i odradili sve onako koliko smo bili u mogućnosti trenutno. Evo, ja sam čula, pa kada smo se pripremili za razgovor, da ste vi deo organizacije već 4 godine, ali tako? Šta ste naučili za 4 godine? Dosta toga. Mnogo je lepo kad se uči uz prijatelje. Jeste putovali, to je najvažnije. Putovala sam u okviru, ja sam prvo 3 godine bila u summer timu, odnosno letnji univerzitet. To je jedan od naših najvećih projekata i uglavnom služi za razmenu studenta. I putovala sam po Srbiji jer smo organizovali kod nas. Tako da se što se tiče tog putovanja, jesmo. Ali ima drugih članova koji su putovali tekako. Imali smo jedan naš član i išao za Italiju i naravno divne iskustva, nove prijatelji. Tako da, mislim, lepo iskustvo za mladog studenta, naravno. Vi ste na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu, je li tako? Je li ima dosta Leskovčana koje isto su te članovi? Nisu? Jednog smo uhvatili. Moram ja to malo da... Dobro, sada pričat ćemo, postoji regrutacija novih članova, pa kako da se radi promocija, sada je malo otežena zbog korone, možda zbog toga. Ali Nikola Stanković, vi ste član organizacije 2 godine. Kako ste vi uopšte čuli za ovu organizaciju? Iskreno, ja sam čuo preko moje drugarice koja je bivša predsjednica Ajžija Niša i na njenom konkretnom Instagram profilu bila je reklama letnjeg univerziteta u Nišu pre nekoliko godina, gde sam se ja prijavio kao participant da vidim kako to izgleda, kako je sve to, da vidim to iz prve ruke. I to me je navelo, ta atmosfera koju sam tamo zatekao, ti ljudi dobre volje, puni entuzijazma, mene su zapravo podstakli na to da se ja okušam kao potencijalni član same organizacije. Nekoliko meseci nakon datog projekta ja sam se prijavio na regrutaciju koja je bila tada aktivna i primljen sam u PR tim pre 2 godine. Član PR tima sam i dan danas. I sad dobro, promovište, evo čujemo, možda niste dobro radili svoj posao u Leskovcu. Šalit ćemo to, ispravit ćemo. Ali to je zbog korona. Vi ste trebali, zbog korona, vi ste trebalo je da putujete ove godine, ali eto, nesreća. Kako se usavršavate sada? Da li ste imali neke kurse? Evo, sve to pričamo zato što je u toku regrutacija novih članova. Evo, ovo je prilika da ih animiramo. Znači, ništa ne košta, samo se dobijate nešto novo. Evo, šta ste vi dobili sve od ovoga? Da, žao se prvo kažem da meni je veoma žao što nisam imao priliku da putujem. Kao što je Anita rekla, neki naši drugari su išli, puni su prepunih priča i jako pozitivne energije kada se vrate. Ja sam trebao da idem u Italiju. Mislim, velika mi je želja bila da idem u Italiju. A sami birate zemlju ili kako? Da, na sajtu, da kažem, generalnom sajtu Ajžija Evrope postoje trenutno aktivne razmene i mi pročitamo koja je konkretno tema date razmene, pošto je tema, ako se ne varam, bila vezana za elektronski fakultet, odnosno konkretno inženjering. Ja sam za to želao da se prijavim. Bilo mi je veoma krivo kada sam shvatio da zbog celokupne situacije, kako i u našoj državi, tako i van granica, izvinite, naše države, ja sam ipak morao da odustanem od prijave. Ono što je meni Ajžija donao, to je jedan razvoj i koliko na profesionalnom, odnosno poslom, toliko i na privatnom nivou. Pre sam bio mnogo neozbiljniji, shvatio
sam u stvari koliko je... I sad ste ozbiljni za nove poslove, je li tako? Tako je. Ali kad završite fakultet, pitaću vas šta ćete raditi posle fakulteta, ali evo možemo da čujemo sada trenutno Nacionalne službe za zapošljavanje, kakvih poslova ima, šta se nudi. Dobro jutro, Vanja. Dobro jutro. Evo, Vanja Stojković sa nama iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Sa nama su mladi ljudi. Evo, šta ima za njih, recimo, pre svega? Ovako, da na današnji dan imamo ukupno 81 oglas kontrolom tehničkog pregleda, gde je opis posla ispitivanje ispravnosti vozila i rad na liniji tehničkog pregleda. Uslovi rada su treći ili četvrti nivo kvalifikacije mašinske struke, smerove vezane za motore i vozila, ili treći ili četvrti nivo kvalifikacije saobraćene struke, smer drumski saobraćaj. Poželjno je radno iskustvo, poznavanje rada na računaru, vozačke dozvole C1, C, E i D kategorije i radni odnos je na određeno vreme. Zatim geometar na terenu, gde je potreban četvrti stepen stručne spreme geodetski tehničar ili geomet, šesti stepen stručne spreme inženjer geodezije ili sedmi stepen stručne spreme diplomiran inženjer geodezije, gde je radno iskustvo nije bitno i potrebno su dva izvršilca, radni odnos je na neodređeno vreme. Arhitekte, gde su uslovi rada i ostali uslovi sedmi nivo kvalifikacije, diplomirani inženjer arhitekture, poželjno je poznavanje rada u programu za izradu krojenih lista, zahtevani nivo kvalifikacije, kao što smo rekli, sedmi, radno iskustvo nije neophodno, jedan izvršilac potreban i radni odnos je na određeno vreme. I kao poslednje je građevinski inženjer arhitekta, gde je potreban sedmi stepen stručne spreme, diplomirani građevinski inženjer ili arhitekta. Potrebno je radno iskustvo na gradilištu više od 3 meseca, vozačka dozvola B kategorije i poželjno je poznavanje engleskog jezika i položen stručni ispit. Radni odnos je na neodređeno vreme. Više smo se fokusirali na inženjere i na tehničku struku mašinsku koja je više tražena na birovu. Zatim, ono što bih naglasila jeste da i dalje radimo putem maila ili putem telefona, tako da sva nezaposlena lica koja žele da ažuriraju svoje podatke mogu da zovu savjetnike na direktno na njihov broj telefona ili call center 0800 300 301. Prva prijava i prijava zahteva za novčanu naknadu se i dalje vrši putem maila pisarnica.nis@nsz.gov.rs i pozvala bih poslodavce da još uvek mogu da konkurišu za konkurs Moja prva plata, tačnije za javni poziv Moja prva plata, kao i pripravnike sa srednjom školom. Dobro, hvala puno. Evo, čuli smo najnovije poslove i kako vama zvuče ovi oglasi? Jer danas jeste bitno da završimo školu, ali danas više niko ne pita koju diplomu imaš, nego šta znaš da radiš. Jer možda baš ova organizacija doprinosi tome da se stvore nove veštine, timski rad, kako se sve to kaže? Pa sama struktura naše organizacije, upravo, mislim, to je i cilj same organizacije. Mi smo se, mislim, imamo dosta projekata, tako da imamo priliku i za javni nastup, imamo priliku da predstavimo ono što smo radili tokom prethodnih meseci. Tako i taj timski duh u samoj organizaciji neverovatan i stiču se, naravno, novi prijatelji. Tako da, ja mislim da... Timski duh je stvarno, po mom skromnom mišljenju, na stvarno visokom nivou. Meni je zapravo veoma drago što mi podstičemo jedni drugi na usavršavanje. I ono što je zapravo stvarno jedna veoma velika vrlina naše organizacije, to je što pre svega mi poštujemo jedni i druge. Jedan, odnosno drugi, u datoj sferi kvalitetniji, ali on je tu da ovog manje kvalitetnog bodri, da on stiče iskustvo, da stiče znanje, da bude bolje u tome što radi. I veoma se ponosimo time što mi nemamo nesuglasica, nemamo svađa, baš zbog toga na tom poštovanju koje imamo, zbog toga što kada je neko bolje u nečemu, on se trudi da prenese to znanje. Svako od nas je došao kao neko ko ne zna dovoljno dobro to, da kažem, to što radi, ali vremenom mi smo naučili, osim naše one sfere koje je primarni cilj zašto smo se prijavili za organizaciju, naučili smo i neke, da kažem, alternativne veštine koje će nama sigurno doprineti boljem radu sutra kada se zaposlimo, kada budemo radili ono čime želimo da se bavimo. Onda kad kažete alternativne, to mislite na neformalno obrazovanje. Evo, ako komunicirate sa drugim članovima iz drugih zemalja, vi tako vežbate jezik. I šta još radite, recimo, kakvih je seminara bilo? Šta je akcenat?
Ove godine, prošle godine je bilo? Ove godine je project management, odnosno samo kreiranje projekata, proces od ideje do realizacije i uglavnom stičemo veštine koje su vezane u pogledu marketinga, menadžmenta, šta još imamo? Organizovanje projekata, kako? Imamo tipa, izvini, sektor za ljudske resurse, tako da postoje ljudi tipa sa filozofije i sa filozofskog fakulteta koji imaju priliku da vidi kako se možda funkcionira, kako mogu da doprinesu nekom timu. Sad ono što je zanimljivo, ova organizacija postoji u 240 akademskih centara, u 200 zemalja, sve je to oko 15.000 studenata. Da. Ovako to zvuči strašno, je li da? Ili je to baš dobro? Pa veoma smo ponosni na to što zapravo postojimo širom Evrope, zna se šta je AEŽ i mi zapravo želimo da u Nišu AEŽ bude na još većem glasu, pošto već 22 godine postojimo i sada se trudimo da ovaj zamajac koji smo uhvatili, da ovu inerciju koju imamo, da nas to vodi ka boljem sutra, zato što smo stvarno sada na jednoj, mogu slovno kažem, prekretnici i trebamo da iskoristimo ovaj talas pozitivne energije koji trenutno imamo, da se što bolje etabliramo kako u Nišu, tako i u Srbiji. Pošto stvarno je, sve se više čuje za nas i nama je to veoma drago. Poslali smo kvalitetni, naši projekti su sve kvalitetniji i veoma smo ponosni na to. A koji su to projekti? Ovako kad kažete projekti, to zvuče ko zna šta radite. Mislim, evo, čuli smo da je projekt menadžer u smislu da imate edukacije u tom smislu. Inače, bit će i radionica na tu temu. Znači, svi oni kojima sada nije jasno o čemu mi pričamo, mogu da čuju gde i kada. 26. septembra sa početkom u 16 časova imat ćemo jednu mini radionicu našeg najvećeg projekta, Be Smart and Start. Volim, jedan će da bude. Budi pametan i kreni. I kreni, da. Absolutno, da. Sam naziv projekta i zapravo je opisao šta će ljudi imati priliku da čuju na samoj radionici. Imaćemo dva predavača, dve fenomenalne studentkinje ekonomskog fakulteta, da ne pogrešim. I oni studiraju marketing, tako da će se potruditi da prenesu svo svoje znanje na učesnike tog projekta. To će se naravno sve biti napolju, je li tako? Da, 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 u labirintu, kafiću. U baštici labirinta. Dobro. Sada je u toku regrutacija novih članova. Šta to znači? Evo, čuli smo da ste vi čuli, Nikola, od svoje prijateljice preko Instagram profila. Međutim, kada se prijavite, to izgleda malo ozbiljnije. Je li to sad ima nekih intervjua, nekih testova? Da, mislim... Kako postati član? Prvo treba... Svako je dobrodošao, je li tako? Apsolutno da, to je zapravo, ono da kažem, neki light moto. Svako ko je dobre volje i želi da učestvuje u društvenom aktivizmu, da usavrši sebe i zajednicu koju žive, on je onako stvarno dobrodošao u naše redove. Naravno da, znači mi treba da popunim, svako ko želi se prijavi, treba da popuni formu koja je u opisu našeg Instagram profila, također ima i na Facebook stranici naše organizacije kao i na internet sajtu naše organizacije. Tu treba da odgovori na pitanja, da popuni generalije svoje da da i da kaže kom timu želi da aplicira. Nakon... U kom smislu kom timu? Imamo četiri tima, Human Research Team, odnosno tim za međuljudske odnose, koji se bavi, da kažem, rad unutar same organizacije, ljudskim odnosima među same organizacije. Imamo PR team, odnosno Public Relations team, koji se bavi odnosima sa javnošću, čija je cilj promocija same organizacije putem društvenih mreža, gostovanje na TV-u, radiju. Kao mi sada. Da. Imamo tu čast i zadovoljstvo da predstavimo našu organizaciju. Jel ima travel, dobro. Pa uvek. Preživjeli ste. Imamo još dva tima, Local Project Team Management i European Project Team. To su dva tima koja se zapravo bave organizovanjem projekata. Da bi neko postao član tog tima, treba da ima pre svega interesovanje i dobru volju, a samim tim i treba da ima znanje, barem osnovno, iz project managementa EFR-a, odnosno i fundraisinga, odnosno organizovanje projekata i nalaženje sredstava za taj projekat. Ali to je vrlo važno i kasnije. To su sposobnosti koje, evo sada uvek čujemo, projektno finansiranje. Znači da bi nešto uspeli i pokrenuli. Ovo je na neki način i promocija građanskog aktivizma. Znači, članovi ne moraju da budu samo studenti, je li tako? Pa svaka mlada osoba koja ima želju da se okuša u nekoj organizaciji je naravno dobro došla. Malo želje i volje i svi možemo da napredujemo zajedno. Dokle traje prijava? Do 5. oktobra. Prijava traje do kraja ovog meseca.
i kao što sam rekao, ima svako ko želi da se prijavi, ima je na Facebook stranici, opisu Instagram profila i zvanično našem sajtu AEŽ Niš. E sad, možete da nam kažete, skraćenica omladinske organizacije, šta je to AEŽ? Jer ja kad sam se pripremala, bilo je AEG, kako se čita. Da ja ne bih pogrešila, pošto je u pitanju francuski izraz. Ja ću da kažem... Ali je skraćenica od omladinske organizacije? To je Evropski studentski forum, tako da kažemo. Asocion, francuski, nećemo da... Pošto nismo učili. Teško da se izgovori. Teško je da se izgovori, tako, pošto je francuska organizacija pre svega, tako da je ime francusko. Evo, vi ste već dve godine i gde su se studenti najviše interesovali da idu? Gde su želeli da idu? Evo, vi ste rekli Italija. Pa, veoma je popularna destinacija Italija, Španija, u suštini celokupno Južna Evropa. Iz prostog razloga što je klima fenomenalna. Da se iskoristi malo i letovanje. Spoji se lepo i korisno, ode se i na more samim tim, a takođe upoznaš veoma veliki broj mladih ljudi koji su puni duha i stekneš dobre prijatelje. Naš drugar koji je bio u Italiji prošle godine, on je stekao jednog prijatelja iz Španije, oni su i dan danas u kontaktu. Španija, Italija, Portugal su zapravo zemlje koje su, po mom mišljenju, najposećenije zato što su ljudi nekako najotvoreniji, jer svi znamo kako je ta krv. Pa kažu da liče nama, pa možda zbog toga. Da, temperamenti sliče. Ali treba probati i nove stvari, probati severne zemlje gde možemo svašta isto, gde mladi mogu da nauče. Da. Ono što je karakteristično jeste da su cene pristupačne. Tako da i studenti koji to nemaju, tipa ne rade trenutno, mogu sebi da priušte to neko putovanje od, na primjer, 12 dana za relativno mali novac. I kako sad ide finansiranje? Nadamo se da će jednog dana ta korona prestati, da ćemo više putovati, da će biti otvorene granice. Ali ste tada smešteni kod drugog nekog studenta, pošto je razmena ili postoje kampovi, kao što ste rekli? To zavisi od tima koji organizuje određeni projekat. Znači, zavisi kakav je projekat i zašto ste našli pare. Znači, može da bude... Da. Inače, praksa kakva je? Pa evo, ja mogu da kažem kako mi to radimo. Mi smo, kad imamo taj letnji univerzitet, smo u studentskom domu i uvek nam izađu u susret, tako da smo tokom celog projekta tu. I onda putujemo, tako sad zavisi gde ide. A kada biste bili u drugoj zemlji, recimo, ovo što ste trebali da idete u Italiju, onda... Iskreno, to zapravo zavisi od veličine samog projekta. Kada je, na primjer, Agora bilo u pitanju kao najveći projekat celokupne AEŽ Evrope, pošto to je veoma veliki projekat i svi članovi AEŽ-a od, ne znam, najzapadnije do najistočnije tačke, svi se skupe na jednom mestu i onda je malo teže njih, da kažem, smestiti. I onda to je već onako malo improvizacija. Ako je manji projekat, na primjer, da se ja trebao da imam, to je trebalo najvjerojatnije da bude u nekom studentskom domu ili kampusu ili nekom letnjem kampu, pošto prosto nije tolika bila velika zainteresovan projekat, nije toliko veliki. A kada je gora, to je čak bukvalno uzmeš vreću za spavanje, odeš u neku, ne znam, improvizovanu građevinu i tamo se spava. Tako da zavisi od obimnosti projekta. Da se nadam da smo zainteresovali mlade ljude da pristupe vašoj organizaciji. Lako je preko linka, preko interneta. Za sve nedoumice mogu pitati i na svom fakultetu, je li tako? Jer imate na svakom fakultetu skoro. Pa, ko nam je pružio podršku, imamo. Dobro. Evo da vas sad za kraj pozovite mlade ljude. Zašto? Poziv svim mladim ljudima da se prijave iz više razloga. Prvi i osnovni razlog, atmosfera je fenomenalna. Drugi i osnovni razlog, timski rad na stvarno visokom nivou. Treći razlog, podstičemo na rad, red i disciplinu. Težimo da ljudi napreduju i privatno i profesionalno. Tako da je ovo jedna veoma dobra prilika da svako ko želi da se pravi, svaki momak ili devojka dobre volje ko želi da stekne iskustvo iz društvenog aktivizma i da napreduje, na neku poslovnu nivou za kasnije, što će mu biti potrebno. Ovo može slobodno da se prijavi. Kao što rekao, prijave su preko Google forme koja se nalazi na opisu našeg Instagram profila, na zvaničnom našem sajtu aeženiš.com. Ali ste spomenuli Facebook, sad mladi su više na Instagramu. Ali više su na Instagramu, ali tako? Pa da, Instagram je dominantan. Kažu, matorci su na Facebooku. Da, ali zavisno se od potreba, pošto Facebook je najbolji za, da kažem, onako, da napravimo događaj, a Instagram da popularizujemo, dati događaj s pomoću postova istorije. Eto, to isto su stvari koje mogu da se nauče, da se rade. Dobro, hvala puno što ste bili naši današnji gosti. Evo, kratko da ponovimo, 26. septembra sa početkom od 16 sati u dvorištu kafića na Kelavin, gde će potencijalni članovi imati priliku da se druže i postave pitanja ovim članovima.
nadamo se da će oni biti tamo i svi oni ostali, da će biti predavači, odnosno drugi studenti koji su prošli, da ja kažu koliko je važno biti deo neke organizacije kako biste uspjeli i napredovali. U nastavku pričamo o filmu koji se snima o Tomi Zdravkoviću. Krajem jula 2020. počela je realizacija igranog filma Toma u režiji Dragana Bjelogrlića i Zorana Lisinca. Snimanje filma i serije se obavlja uz mere zdravstvene zaštite i preporuke za bezbedno funkcionisanje filmskih produkcija tokom epidemije zarazne bolesti COVID-19. Film će prikazivati same početke i vrhunac slave nezaboravnog srpskog pevača Tome Zdravkovića, koji je preminuo 1991. godine, njegove ljubavi koje su ga inspirisale prilikom komponovanja neke od najvećih hitova, kao i odnos sa velikim brojem prijatelja koje je imao u umetničkom miljeu tadašnje Jugoslavije. Pored Tome Zdravkovića, u filmu će se kao likovi pojaviti mnogi poznati umjetnici tog vremena: Silvana Armenulić, Dragan Nikolić, Predrag Živković Tozovac, Lepa Lukić, Bora Todorović, Zoran Radmilović i mnogi drugi. Ekipa Tanjuga je bila u restoranu Dva Jelena u Skadarali, gdje su glumci oživjeli nastup Tome Zdravkovića iz 1978. godine, pa da vidimo kako je izgledalo snimanje i šta kažu glumci i reditelji ovog filma. Festivali u Nišu otkazani su zbog aktualne pandemije koronavirusa. Ipak simboličnim programom Praznik džeza se od sinoć obeležava na par lokacija u gradu uz poštovanje svih epidemioloških mera. Sve je počelo nastupom muzičara u centru grada i uručivanjem tradicionalne nagrade džez festivala Nišvala za životno delo džez pijanisti, kompozitoru i pedagogu Miši Krstiću. Nagradu mu je uručila gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski, a o svemu tome više, direktor festivala, gospodin Ivan Blagović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vašim gledalcima. Kako je bilo sinoć? Svečano, svečano. Moram reći da je jako bilo lepo čuti i pozdravni govor i zahvaljivanje na laureata i zvuke klavira na kraju. Evo mi ćemo vidjeti sad neke kadrove. Imati naštimovan Petrov. A jeste. Štimovali smo ga naravno juče, jer je to izražit zahtev bio Miše Krstića. Umetnici vole zaista da sviraju na perfektnom uređaju i on je prijatno iznenađen da je jedna gradska kuća ima koncertni klavir u svom foajeu, što je retkost inače. Ko je Miša Krstić za one koji ne znaju i koji ne prate džez? Miša Krstić je legendarni pijanista i one ex-Jugoslavije i Srbije. Čovjek koji je obeležio zlatno doba džeza, može se reći. I on je član one dve najvažnije formacije, to je nacionalni big band naš i pogotovo Sextet Gut Marković. To su također laureati prethodnih godina, Nišvila, Stjepko Gut i Mića Marković. Mića je, nažalost, se preselio u večnost, kao i basista tog benda Miša Blam, koji je bio najznačajniji u istoriji Nišvila. Tu je Lale Tošić, bubnjar, koji je također dobio nagradu. Evo, Miša je praktično poslednji član tog velikog seksteta. Zaokružili smo priču, trojica su među živima, trojica su ušli u legendu. Znamo da je studirao i u Americi i da je veliki kompozitor, pedagog, prosto čovjek koji samo zna za džez. Evo, oni koji čitaju biografiju mogu da vide da kad je neko talenat, on je talenat, da nije završio muzičku školu, kasnije je naravno to nadomestio da bi mogao da studira u Americi. Jeste, to je bio zaista... Evo vidimo upravo kadrove kako je sinoć bilo. Ovo je rad Vlade Ašanina, njegov odlivak u bronzi. On je bio zaprepašćen koliko to liči na njega. Tako da smo se mi potrudili da... Evo, dobio je nagradu Miljana Stankovića sliku nastalu na umetničkoj kolonizaciji Niške tvrđave. I ovo je onaj finalni deo gde je gradska kuća zaista dobila neki poseban šmek u zvuke njegovih autorskih kompozicija. Inače, džez je uvijek najbolje slušati uživo, tako je bilo sinoć. Napokon se čuli zvuci muzike u tvrđavi kod česme. Postoje tri stejđa, je li tako? Da, da. U stvari, dva su spojena. Mogu se reći čak i četiri. Welcome stage kod česme. Kristinu smo spojili sa movie stage-om, tako da. I tamo poslije građani mogu, ako prošetaju, da vide u večernjim satima jedan
divan bioskop na duvavanje, vrlo jednostavan. Sad onaj koji se nije šetao sinoć, ali da, nemoguće ne primetiti. Da, on preko dana vidjet će samo da je on izduvan i ovako na podu, ali već o 17 sati bit će onog formata. A od 19 kreću filmovi i to su filmovi koje je selektirao Branislav Miltojević od 560 i nešto prijavljenih. Prikazali smo tokom online festivala jedan deo, a sada smo prikazujemo pobednike. Sinoć je bio fenomenalni film. Evo, vi ste sinoć bili oduševljeni. Ja sam zastao da odgledam. Radnja je tokom Drugog svjetskog rata u jevrejskom getu u Poljskoj. Nacisti odlučili da naprave Dixieland orkestra. Da bi relaksirali mere protiv Jevreja. Ja sam fenomenalan reditelj Cezare Mangiocavallo. On je ujedno i pobednik kao izvođač muzike. S obzirom da je kompozitor, izvodi muziku u filmu, kompletan je autor. A večeras će biti brazilsko-francuski Satan Satie, o čuvenom Eriku Satiju film. To je u eksperimentalnom programu pobednika. U dokumentarnom je film turskog reditelja Orhana Tukenoglu. I narednih dana ćemo prikazati još nekoliko muzičkih filmova i selekcije. E sad moramo da kažemo da ima ukupno 26 filmova koji će biti prikazani i oni su i tokom online izdanja od strane žirija proglašeni za najbolje. Nagrada za najboljem izvođaču muziku pripala je reditelju italijanskog filma Dixieland Band, ne znam da pročitam. Ima jedan nastavak, jako teško izgovoriti, pošto to je ime tog geta jevrejskog. Onda najbolji dokumentarni, igrani i eksperimentalni film su u pitanju. To sve mogu, da. To se sve odradilo i predsjednik žirije bio Antonio Marcorato, koji je tokom online pregledao filmove. I Željko Ljubić i Branislav Miltović. Željko Ljubić i Branislav Miltović, koji je inače selektor kompletnog festivala. Tako da u pauzama idu nemi filmovi Charlie Chaplina, Bustera Keatona i pijanisti improvizuju. Ono što je bitno da kažemo, to je sve besplatno. Ceo program je besplatan. Sve počinje otprilike 8. Od 17 sati počinje kod Česme, Welcome Stage, a zatim od 19 kreće paralelno u tvrđavi ispred Jazz muzeja, Youth Stage i bioskop naravno kreće sa ovim jazz improvizacijama na pijaninu. Da kažem da je vrlo važna stvar koja će se sutra desiti, to je ovaj nastup koji radimo već par godina sa italijanskom i albanskom mladim muzičarima, Jain projekt i sad smo pri kraju. Završnica je toga, iduće nedelje idemo u Albaniju, oktobra u Italiju i tako da će deca bez obzira na koronavirus. Se družiti, svirati, pa radit ćemo. Evo vi ste nazvali ovo Aždaju, Nišvil, Aždaju, korona. Tako, to nam je zaštitni znak, troglava, COVID, Aždaja, dobronamerna, koja svira čez. Sve za kulturu. Da. I malo relaksiramo mere i naše mentalno zdravlje na ovaj način. Unosimo dozu optimizma i svi oni koji prošetaju sednu bašte, centru, zapljusnuće ih talas, nadam se, tog optimizma da lakše prebrode jesen i zimu koja nam dolazi. E sad, od 13. do 16. avgusta održano je na letnjoj pozornici u Niškoj tvrđavi bez prisustva publike direktan online prenos putem Nišvila. Zašto je moralo sad ovako na dva dela? To je zato što na početku nije trebalo da bude, pa ste želeli da obeležite Nišvil, pa su malo, evo, na sreću nema toliko obolelih, pa su se stekli uslovi da možete i ovako da obeležite. Mi smo uradili strahovit posao od marta. Menjali bendove, dogovarali, potpisivali, uplaćivali avione i ostale stvari, pa onda otkazivali. Pa smo juna dobili zeleno svetlo od vlade Srbije da radimo u punom formatu. Onda smo ponovo ugovarali novi program, ponovo radili. Onda se desio ovaj novi talas. I htjeli smo da ne bude bačen u vodu čitav taj naš trud. Online smo odradili prosto to nam je bio u stvari deo glavnog programa tada i on je velelepno izgledao, moram reći, na letnjoj pozornici. Jako sam zadovoljan. Čini mi se letnja nikad lepše nije izgledala nego tada. Naravno, nije bilo publike. Nije bilo publike, ali su ljudi putem streaminga mogli da prate naš nišvil.com. A sinoć, kako se kontrolisala masa koja se prikupljala? Svi su željni da čuju i da vide. Imamo tu obezbeđenje, imamo diskretno hostese, a kod muzeja smo nenadano imali pomoć policije koja je baš onako malo možda čak i zaplašila posetioce da ne sednu u stolice, nego su se svi gurali na prolazu.
Ali u suštini... Ali dobro, sve je napolju, svira se maske. Nama je u ovom momentu najvažnija ta publika koja prolazi. Jer ta je ideja tih pratećih programa, da ona dobije tu dnevnu dozu kulture u mimohodu šetajući, a da se možda zainteresuje naredne godine i dođe na glavni program Nišvila. To inače svake godine mi radimo. To su nam marketinški potezi kako regrutovati novu kvalitetnu publiku od ljudi koji nikad ne slušaju džez. Jer zato namerno i neke forme ubacujemo koje nisu tako teške za slušanje da bi ljudi koji drže do svog muzičkog ukusa prepoznali sebe unutar onoga što Nišvil nudi. I kažem, imali smo online format, imali smo ovaj standardni format. Naravno, ovaj standard nije potpuno prateći, dok je online bio dobar deo i glavnog programa zastupljen. I mislim da smo jedini u Srbiji koji smo uspeli dva formata da održimo. Evo, Exit je održao online, Arsenal Fest također online, Beer Fest je odradio samo za 500 posetilaca na Adi. Mi smo uspeli, kažem, oba i drago mi je zbog mladih muzičara koji su toliko radovali nastupu na Nišvilu i toliko imamo, ja ne znam, apliciranja za te prateće programe. Pa da li ćete ih uzeti u obzir sledeće godine kad sve bude u redu? Da, uvijek se dešava da velika imena koja smo bili najavljivali svojevremeno pre pandemije. Ispliva među tim bendovima i neki bend koji kasnije dođe na glavni program, tako je počeo nekada i Ejot, pa još masa naših bendova. A ono što je bitno da smo 16 bendova prebacili za 2021. Znači, od Julijana Marlija i uplaćenih honorara do velikog benda Level 42, koji ove godine treba da ima povratničku turneju svetskih razmera, ali su naravno i oni odložili, do basiste Rolling Stonesa, Daryla Jonesa, Paula McCandlessa iz Oregona, svi su oni prebačeni. Tako da sad ćemo imati manji posao. Jesmo se namučili ove godine zaista, ali iduća godina ostavili smo 8 mesta. Ukoliko ne budemo radili neki bonus day, eventualno i dočekamo se budžeta za neko mega svetsko ime. O tom potom. Zato nam treba maltene pola budžeta samo za jedan bend ako hoćemo da imamo navalu turista iz okolnih zemalja. Sad, 24 koncerta će biti ukupno, sinoć je održan deo. Bitno je da kažemo da sve traje do nedelje, zaključno sa nedeljom, do 20. septembra. I čeka nas finale u nedelju. S obzirom da većina radi vatrometno otvaranje, mi ćemo sad uraditi vatrometno zatvaranje, da zatvorimo jednu lošu godinu sa kupole Niške tvrđave, popećemo muzičare. Dobro, i otvaranje samo online jazz festivala bilo je zanimljivo, sekli ste lubenicu, možda ćete i sad nešto... Sad ćemo se vratiti unazad u krug, samo što možda na bicikli koje je umeđuno dobila i 8. sedište, neće biti jazzeri, nego će biti naš jedan brass orkestar Gorana Cekića i oni će odsvirati kad sveci marširaju i onda se popeti na tvrđavu i završiti kompoziciju tamo i tog trenutka. Znači, to će biti posle nastupa Artan Lili, negde oko 23. Tako ćemo zatvoriti Nišvilu u nekom stilu tipičnom za otvaranje. Sve je naopak ove godine, pa onda... Ali želim da kažem da Nišvil jeste brend Niša i da nije to samo džez, da tu ima i teatra i da se promovišu mlade ljudi. Kada su normalni uslovi, tada ima i drugih stage-ova sa drugom vrstom muzike. Da. Midnight, jazz, hip-hop pogotovo. Midnight stage je uvek bio popularan. To je ove godine smo odmah odustali od toga, zbog toga što smo htjeli da idemo na publiku koja sedi. I naš zahtev Republičkog kriznog štabu je bio da nam se dozvoli 4000 stolica sa razmakom od 2 metra, da sklonimo tribine koje obično postavljamo, ali nisu nam poverovali da smo sposobni to da organizujemo. Meni je žao jer mislim da je to lagano za našu publiku koja je disciplinovana, vaspitana i na svaki poziv voditelja bi držala distancu. I da to bude neki eksperiment. Ali dobro, svakako i ovo je dobra stvar, da se ipak nešto održi, da se održi tradicija. Priliku da taj suživot sa koronom uvežbamo pre zime i da je Nišvil mogao da bude svojevrstan eksperiment, da je to moguće. Što je mnogo teže, recimo, na Arsenal Festu, Exitu, Beer Festu, maltene nemoguća misija kod nas, gde je publika trebalo da sedi. I zato smo i odustali od hip-hopa i ovoga, ali iduće godine, ako bude sreće da nestane korona,
kao da je nikad nije bilo. Ili da naučimo da živimo jednostavno i volimo muziku, slušajmo dobro muziku. Pa nije dobro da naučimo, mislim da će to rastarati publiku. I da... Pa dobro. Retko ko će se odlučiti da kupi ulaznicu. Naravno, mi organizatori moramo i taj deo prihoda da obezbedimo, a onda se obesmišljava čitav posao i velikih svetskih koncertnih agencija. Dobro, vidjet ćemo. Sad svakako uživajte znači, do nedelje. Znači, moramo da se oslobodimo do sledećeg izdanja Nišvila korone, kako znamo i umemo. A sada malo nakupimo pozitivne energije i da lakše prebrodimo zimu i sve mere koje nas čekaju. Dobro, hvala puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Sa ovom informacijom i završavamo današnje izdanje jutarnjeg programa. Od ponedjeljka ponovo sa vama će biti Žika Stojanović koji je trenutno u Leskovcu gde je trebalo da bude održana roštiljijada, ali eto i zbog koronavirusa i tamo nema roštiljijade, ali to ne znači da nećemo doneti dobru priču i kako se pravi ajvar, znate već Žiku kako on to ume. Hvala puno. Prijetno.